Ovo je prelepo. Nisam očekivala ovako nešto, nisam očekivala 650 ljudi, ali mi je sad tako drago što smo na posljednjem sastanku ili predavanju koje smo imali u okviru Akademije mladih lidera u stvari inicirali ovaj sastanak i onda, nekako potpuno spontano okupili sve ove divne mlade ljude iz Srpske napredne stranke, iz Beograda. Ovde u stvari što govori samo o tome kolika je energija i koliki je potencijal. I kada vidim da potencijal mladih ljudi u našoj stranci ovde u Beogradu, presrećna sam. I mislim da nismo dovoljno iskoristili taj potencijal. A bila mi je i lično mi je bila želja i kada sam se učlanila u Srpsku naprednu stranku da više radim sa mladim ljudima i da se više posvetim našoj omladini. I reći ću vam jednu stvar, zahvaljujući Aleksandru Vučiću, Srpska napredna stranka jeste jedina stranka, ali jedina stranka u Srbiji koja sistematski razmišlja o podmlatku i omladini i samim tim u stvari o budućnosti i stranke, a onda i o budućnosti i države. Ja ne znam ni jednu drugu stranku da na taj način razmišlja o svojim mladim kadrovima, o mladim ljudima koji žele sutra da se bave politikom, koji žele nešto da urade za svoj grad, svoju opštinu, za svoju zemlju, da ih obuči, nauči, pripremi, otvori najodgovornije, najozbiljnije pozicije za mlade ljude, kao što je recimo biti narodni poslanik u Skupštini Republike Srbije, i to je investicija koja će se nama stostruko vratiti u budućnosti. Tako da, evo još jedna stvar koja odvaja Srpsku naprednu stranku od svih ostalih stranaka u Srbiji. I koliko god ovi koji su maliciozni, ali i plaćeni u stvari da budu maliciozni, zato što smo videli da su neke druge stranke u Srbiji, kao što je ova Đilasova stranka, uopšte ne mogu nikada da se setim kako se ta stranka zove, i stvarno je Multikom stranka, ali vidite da su ljudi u stvari zaposleni da bi bili u toj stranci. Vidite da ljudi primaju mesečnu platu da bi bili u toj stranci, da tu nema ni ideje ni ideologije. E ovde u našem slučaju imate mlade ljude, vas, koji zaista nešto žele da urade, koji su zainteresovani za budućnost svoje zemlje, zainteresovani da nauče, onda su kao narodni poslanici, onda imate sve te Multikom stranke i ostale Multikom medije, jer smo videli sada i preko, jel, pod znacima navoda, pozajmica, da se tu plaćaju i mediji, portali, koji se onda, jel, smeju našim mladim narodnim poslanicima zato što su rekli ovo ili ono. U toj svojoj bahatosti oni ne vide koliko je to snaga koja nadolazi. Ali ne vide koliko oni nemaju sadašnjost, ali nemaju ni budućnost, niti ih zanima. Zato što ništa od toga njih ne zanima. Zanima da oni lično budu bogatiji, a posle mene potop. Na kraju krajeva tako su nam i zemlju ostavili. Tako da sam želela takođe danas da vam kažem da se ne obazirete na to. Da ste odlični i da učite i imate mnogo stvari da naučite, ali svako od nas ima mnogo stvari da nauči, imam ja mnogo stvari da naučim i svaki dan sam nezadovoljna zato što nisam stigla da nešto dodatno pročitam, da nešto dodatno naučim iz naše istorije, nešto što će nam svakako odrediti dodatno budućnost. Tako da učite samo, učite i razvijajte se i nemojte da se obeshrabrite užasnim napadima na kraju krajeva i na vas, zato što su oni ljudi za to plaćeni. Imaju ogromne financije i to će biti na kraju i problem koji ćemo mi imati na izborima, zato što će ova kampanja biti teška, bit će nikada prljavija. Ti napadi će naravno pre svega biti kao što i jesu, nažalost, usmereni na Aleksandra Vučića i na njegovu porodicu, ali vidite da tu ne postoje nikakve crvene linije, ne postoji nikakva ljudskost.
ne postoji baš ništa sveto. Dakle, ako mi pomislimo danas, da li je bilo ko od nas, dobro, vi ste još dosta mlađi od mene, pa se ni ne sećate tih 2000-tih ili ranih 2000-tih, niste se tada zanimali politikom, da li je bilo ko od nas znao kako se zvalo dete od političara tada? Ili da li su ti političari imali braće ili sestre? Ne, zato što je tada to bila jasna crvena linija. Postojale su neke stvari, porodicu koju se ne dira. Ništa od toga danas ne postoji. Na svu sreću i samo i takođe neka tako i ostane. Evo jedna stvar koju danas možemo da se dogovorimo. Neka tako i ostane što se tiče Srpske napredne stranke. Mi nismo takva stranka. Ne napadamo porodicu. Ne napadamo decu. Dakle, Srpska napredna stranka je tu da takođe drži i neki nivo u smislu političke borbe. I to je ono što je važno i to je ono što će naravno i determinisati i definisati i naše društvo i našu zemlju u budući. Pre svega, mislim da moramo svi uvek da pričamo istinu. I u tom smislu, zbog toga, mislim da moramo da branimo i predsjednika i njegovu porodicu i svakog od nas, mislim, ko je napadnut. Na kraju krajeva, naravno, iz očiglednih razloga, zato što predsjednik Vučić jeste taj stub stabilnosti i to što gura i vuče Srbiju napred, on je njihova primarna meta i njegova porodice, njegova primarna meta. I mislim da treba da stanemo u odbranu toga, jer ako nestanemo i nestanemo svaki dan, te stvari postaju istina. Te stvari postaju istina. Evo ja sam, sad sam i na Pinku pričala o tome, juče je jedan od lidera DOS-a, davno zaboravljeni, ako ikada i pamćeni, Milan Stepotić, za jedan od mnogobrojnih Đilasovih medija rekao da članovi kriznog štaba u stvari ćute, naše lekare ćute, zato što primaju 400.000 dinara mesečno. Brutalna laž. Vi ni ne možete zamisliti kako tim ljudima takve laži padnu na pamet. Kako se probudiš ujutro i kažeš, e sad ću da slažem za Đilasov mediji da profesor Pelemiš prima 400.000 dinara za rad u kriznom štabu. Neshvatljivo je normalnoj osobi da neko može tako da se ponaša. Ali da nisam ja juče reagovala na Twitteru, da nismo danas o tome pričali, to bi sutra postala istina. To bi sutra postala istina. Isto kao što milion nekih stvari koje pričaju za Andreja ili Danila bila istina. Ali znate, problem u tome je što oni imaju toliku medijsku moć i toliko novca da oni svaki dan mogu da lažu i svaki dan lažu, a to vam izgleda kao da vi nekako hodate ulicom, bavite se svojim poslom i svako malo neko baci neko blato na vas. I ok, to padne, ali vas negde isprlja. I ta količina laži, nažalost, ostane tu gde ljudi ni ne znaju u stvari više šta je tačno istina, a mora da tu nešto ima. To sam pričala jednom sa predsjednikom Vučićem. Predsjednik kaže, ali ti razumeš recimo u toj čitavoj aferi Jovanjica. Dakle, to nema nikakve veze sa vezom. Ali je čitav narativ toliko jak bio da uvek neko pomisli, ma nešto mi tu nije jasno u stvari šta se tu desilo. Samo iz ovoga što smo videli iz recimo Veritas papira. Đilas je preko svoje kompanije Multikom u poslednjih 5 godina dao 2 miliona evra kroz pozajmicu, direktno je platio neke novinare, neke medije, neke portale, neke takozvane objektivne nezavisne analitičare. I to je samo ono što smo mi videli kroz Multikom. A Multikom je samo jedna kompanija u čitavom lancu kompanija koje on čovek ima. I to je samo 2 miliona evra. Onda vi ne znate, dakle, neshvatljivo je u stvari kolika je to financijska moć i medijska moć. I zato mislim da uz to da mi uvek branimo i čuvamo tu pristojnost,
Mi moramo svaki dan da odgovaramo. Moramo svaki dan da odgovaramo. Jer je to jedini način kada se borite između toga da imate ljude koji to rade iz ubeđenja i uverenja, ideje, ideologije, kao što to rade ljudi u Srpskoj naprednoj stranci, i toga da radite i da se borite protiv ozbiljnih, kako da kažem, profesionalaca koji to ne rade ni iz ubeđenja, ni iz ideologije, nego zato što primaju mesečnu platu za to. Onda jedino što vi imate na raspolaganju je vaša energija. Da svaki dan odgovorite, da se svaki dan borite. Jer ako to nemate, onda nemate ništa. Mi ne možemo da platimo medije 2 miliona evra. Mi ne možemo platimo medije ni 200 hiljada evra. I taj narativ o toj medijskom mraku, diktaturi, to, vi vidite koliko je to nenormalno. Ali je, opet zahvaljujući toj njihovoj medijskoj moći, taj narativ se zapatio. I on je tu. I svaki dan morate da se borite protiv toga i da kažete, ali kakav medijski mrak? Kakav medijski mrak? Svaki dan čitamo najogavnije stvari o nama. Pa čitamo ga valjda u tim medijima. Kako onda nema slobode medija? Kako nema slobode izražavanja? Kod nas je potpuna anarhija, kod nas svako može da kaže bilo šta, kao što je rekao juče Milan Stprotić, ali onda kad ih tužite za to što kaže, onda kažete vi hoćete da ubijete medije u stvari tužbama. Pa ne, ljudi, lažete, ali mi čak ni te tužbe ne praktikujemo, zato što kao politički nije okej da svakako makar visoki funkcioneri ne tuže medije, nego to morate da istrpite. Daću vam još jedan primjer, recimo u sferi digitalnih medija, opet koje je za mlade posebno važno. Dakle, vi znate koliko su oni, mislim, pljuvali Srpsku naprednu stranku zbog naših internet timova i to, kao da je to nešto protiv zakona. Imate internet tim, stranka se bavi time, vi imate internet tim, ponovo od nekih mladih ljudi, nekih volontera koji to rade zato što su članovi stranke, zato što u to uveruju, zato što veruju da time nekako se ne bore samo za svoju stranku, nego se bore za svoju državu i njenu budućnost, i njenu stabilnost, i njenu poziciju u regionu, u Evropi i u svetu. I onda imate njihove internet timove u koje su uložene brutalne pare, gde imate ozbiljne svetske profesionalce koji nas ubijaju u sferi digitala. I onda, evo, šta da kažete, i recimo i o tome ne pričamo dovoljno, ali ne možete, oni toliko stvari bace da ne možete na kraju krajeva na sve i da odgovorite. Ali samo da kažem, dakle, ogromna je tu razlika između toga da imate nešto što bi se opet na starom srpskom reklo grassroot, jeli, zaista izvorne nekako političke stranke i ljudi koji su u toj stranci iz vere i iz ljubavi prema svojoj zemlji, i političkih stranaka koje su tu, koje plate svoj internet tim i koje plate svoje funkcionere i koje plati svoje medije i treba se boriti protiv toga. Ali ja verujem da hoćemo, zato što mislim da su na kraju krajeva emocije na našoj strani, da su emocije te koje su važne. I istina, tako je. Istina, ljubav tako prema zemlji i rezultati. I samo da kažem, što se tiče pristojnosti, zato mislim da je izuzetno, izuzetno važno i posebno u kampanji, da zadržimo tu pristojnost. Ljudima je dosta, narodu je dosta i svađa i prepirka i razdvajanja i odvajanja i toga da je svako najvažniji za sebe. Mislim da ponovo ljudi dolaze i veruju Srpskoj naprednoj stranci zato što Srpska napredna stranka ne razdvaja, dok se oni dele u 78.000 strančica i pokreta i toga da nemaju dovoljno potpisa da registruju stranku, nego imaju pokrete, Srpska napredna stranka kaže, ok, imamo nekako zajednički pogled sa Šapićem i Srpskim patriotskim savezom. Hajde da se ujedinimo. Hajde da se ujedinimo. U Srbiji trebaju jake stranke. Treba ujedinjavanje, ne treba razjedinjavanje. I mislim da je u kampanji, koliko god teško bilo, mi imamo rezultate, imamo šta da ponudimo za budućnost, treba da razgovaramo i ne samo sa našim simpatizerima i ne samo sa onima koji će da glasuju za nas i ne samo ni sa onima koji su neodlučni, nego razgovarati i sa onima koji su
koji su protiv nas, koji se ne slažu sa nama, dajte argumente, mi imamo argumente. I uvek na bilo koju provokaciju odgovorite smireno, razumno, razložno, argumentima i idemo dalje. Jer to je ono što će ljudi na kraju takođe umeti da cene.